rekao sigurno, ali ljubimo Filipa. Eto, to je to. Znaju ovdje ljudi stvarno da gledam devojke, stvarno totalno drugačije. Po prvi put u životu, inače nisam ovakav sisica, inače stvarno nisam taj burazerski fazon. Ali ovog puta stvarno jesam. Aktivnosti. Hvala vam. Hajde mu meni uputio komplimenti, nije me prosio. Tebe bi ženio jednog dana. Danas sam mislila, poverujemo. Ivana, izvoli.